Marijani, ja Marijani nisam toliko zamiran, ja još... Ma neko... Samo... Tara! Tara, ne. Praviš ponovo ko prošle godine sebe. Praviš sebe ludu, Tara, šta ti je? Smiri se. Pusti mi noge, bre! U haljini sam! Dobro, imaš Tara. Imaš šort, prekini. Tara, aj molim te. Aj molim te, smiri se. Aj molim te. Molim te, smiri se. Aj. Nemoj. Ej, dobro je, ajde. Ajde, dobro je. Ajde, smiri se. Ajde, zapalimo jednu cigaru, molim. Nemoj, ajde, zapalimo cigaru. Ajde, zapali ja ne. Aj zapalimo cigaru. Polako. Nemoj, Tora. Pa nemoj, vidi dete. Pa šta ti je dete? Polako, bum. Aj zapali jednu. Ne mogu ja smagati. Tara. Aj molim te, smiri se. Aj molim te, nemoj mi praviti problem. Cigara, Tara. Ajde popušimo jednu. Ajde. Aj molim te, kad te molim, pa nemoj. Pa nemoj da zajebavaš, bre. Ko to može? Aj jebo telefon, nećeš, majčin sina. E, nećeš. Ej! Dosta! Čuš šta ti kažem? Hajde smiri se, Bog. Tara, pa nemoj molim te, šta je ovo? Pa šta ti je, dete? Hajde popušimo cigaru. Hajde razgovaramo. Neću! Dobro, aj polako. Pa dobro, neće sad pustiti, pustit ćete sutra. Aj sad smiri se. Smiri se. Ajde, mani, to sad tučeš kao da smo primitivci neki. Kajde što ti je, pusti, da ne kažem ko. Ajde, daj cigaru, imaš cigare, zapali. Ajde, da popuštimo. Smiri se. Možda idemo napolje. Ne! Ajde, nemoj samo se udariti. Lekom tužare se, bolim ti me, lekarske izvrste imaju sve, bre. Dobro je, smiri. Jebe vas ostave! Smiri. Jore ljuban, šta radi, bre? Ko je dira? Da 5 puta padnem u nesvet, bre, da mi niko ne pomaže, bre, alo! Za Milan, ne pojma ko znam. Smiri se. Aj, molim te, smiri se. Šta to? Smiri se, dete! Pa nemam ja snage toliko. Drži Ana u tebe. Drži. Pa stani! Tara, pa ne mogu, pa nemam ja snage, dete, toliko. Stani, pa nemoj to radi. Tara! Pa Tara! Ej! Stani, pa nemoj, molim te, pa nemoj, molim. Nemoj, molim, ko Boga te moli. Nemoj, molim te, aj se smiri, dete. Neću. Ovo žele, bre! Ovo žele! Aj, smiri se. Ovo žele! Dobro, smiri se. A što im daješ? Ja žele! Šta žele? Ne, počekaj! Počekaj, Bog! Postani, dete, šta ti je? Pa nemoj, molim te. Nemoj, molim te, Tora. Ja ne mogu da smažem se s ovim. Ako hoš napolje, aj napolje. Nemoj zajebavaj.
dosta? Žele, to ću dobiti. Jel dosta? Žele, to ću dobiti. Ovo žele, ovo ću dobiti. Uži cigaru, evo ti odiš. Sara! A ne, mogu proći. Ko te gađo reći? Ništa, ništa, šta želite dobiti? Ništa, pet puta padamo, ne znam, niko ne dođe mi da kako sa me. Na šta sam ja ovde, bre? Šta? Šta, da mi tri dana nije dobro da ne dobijem nikakvu pomoć, bre? Šta? Evo je na ovo što... Dobro, ajde, Filip, komentari. Mislim da...